Sí, ahora sí. Perdón. Buenas noches. Dobro veče. Miquel tiene un esguince muy fuerte de tobillo. Miquel je zglob, izvrnuo. Vidjet ćemo kako će se odvijati situacija i šta će pokazati testovi, ali najvjerovatnije sve ukazuje da je to problem. Hola, mister, muy buenas. Antonio Romero en directo para la cadena. Dobro veče za Kadenu Ser. No es fácil verle protestar de manera enérgica a un árbitro y llevarse una cartulina amarilla. Hoy lo hemos visto en una acción con José Vidjeli smo jedan jak protest što se tiče žutih kartona od strane sudije. Treba vidjeti još snimke na televiziji, ali na terenu je delovalo još gore. Ne znam da li ste primetili, vi ste vjerovatno vidjeli iz nekog drugog ugla. Ali meni je delovalo kao da je najčistiji penal. I to je također mišljenje igrača, ali tako je kako je. To bi sigurno promijenilo tok igre. I rezultat također bi se promijenio, ali tako je kako je, nema veze. Hola Luis, Antonio Molina, Radio Nacional de España. Como valoras el empate? Kako gledate na ovo izjednačenje, to jest na nerešen rezultat, kako je bila poteškoća koje su predstavljali srpski futboleri? Pa falilo nam je malo jačeg napada i svežine u igri i vidjeli smo da u početku nam smo radili malo bolje, ali ono što gdje smo se prešli jeste jači napad, jači šutevi. U nekoliko prilika smo pokušali, napravili smo neke opasne situacije, ali mislim da je stvar u tome što počinje sezona i da je bila nekako suva i slaba, spora igra s naše strane. Moramo da nastavimo da radimo i da se usavršavamo. Vrlo sam smiren što se svega toga tiče. Dali su momci sve od sebe, imali smo veliki kvalitet i u nedelju će sigurno biti sve mnogo bolje. Igrači sad ulaze u ritam i između ostalog i zbog svojih klubova, tako da će biti sve bolji performans sigurno. ¿Qué tal, Luis Martín de OK Diario? Yo quería preguntar por Fabián. Što se Fabijana tiče, pre nego što je šutirao, delovao je mnogo ljuto i otišao je posle na klupu jako nervozan. Ne prema vama, ali šta se desilo? Pa razlog iz kojeg je on napustio igru, iz kojeg je isključen iz igre, jeste zato što je mu opao ritam u igri, potpuno uobičajen razlog. Uvek tako reaguju igrači kada ih menjate, uvek hoće da igraju. I zaista je bilo odlučujući u tom trenutku da tako nešto uradimo, tako da sve je u redu, super je njegovo učešće u samoj utakmici. Samo mu je malo i opala nekako energija i generalno fizička kondicija pred kraj učešće u utakmici, ali sve je okej, naravno. Već ste rekli dva puta, ali želim ponovo da čujem. Me está fijando que prácticamente ninguno ha hecho pretemporada de los nuestros. Delo je da niko od naših nije učestvovao baš do kraja tokom prethodnih sezona, ali ima drugih igrača koji su prisutni gotovo sve vrijeme. Pa to je nešto što se dešava prosto s vremena na vrijeme sa nekim igračima. Neki učestvuju više, drugi manje. Neki će prosto akumulirati 3, 4, 5 utakmica, pa će biti neka druga priča. U septembru uglavnom futbaleri nisu mnogo izureni, ali ono što im nedostaje jeste ritam i fali im to da se vrate u igru. I nemaju taj prosto teret i prethodne igre, prethodnih trenera, što je potpuno normalno na početku sezone. Ali svakako su jedna dobra ekipa i svakako energična ekipa i svakako i dalje oni ostaje jedna istorijska ekipa, ali svakako samo je stvar o tome što je početak sezone. Što se tiče tog zahteva, prosto kada ste šampion, ima se nekako to veliko očekivanje da morate da pobedite. Pa ovo je presezonska utakmica, malo te ne mogli bismo reći.
Imali smo čak i nove igrače. Imali smo nedostatak igrača zbog povreda i kazni. Neki igraju manje, neki igraju više. Prosto smo u toj pripremnoj fazi za sezonu. Jeste važna utakmica, ali se ne brinemo uopšte. Svi mi imamo velike prohteve od nas sami, posebno posle tako velikog uspeha kao što je Eurocup, ali ovo je sve i dalje proces i na dugom smo putu i treba prosto da hodamo korak po korak. To je najvažnije od svega. Buenas noches, David Álvarez del Dobro País. Veče, quería preguntarle por Ayoce. ¿Qué partido se imaginaba al principio y qué buscaba con él en la que lo puso? ¿Y qué buscaba luego con el cambio? ¿Y qué buscaba después de que lo postignete con el cambio? To nešto drugačije. Ono što smo želili jeste ono što on postiže u svom klubu, dubinu, igru između linija i šuteve. U prvoj fazi se to nije baš omogućilo, ali nije bilo prosto dovoljno prilika kroz tok same utakmice da se tako nešto postigne. Sa ovim igračem smo prosto želeli nešto osvežavajući, da osvežimo prosto igru, da osvežimo napad i da malo pomerimo i očekivanja. On je igrač sa takvom dubinom. Prosto je bila jedna zamena igrača, prosto kako bismo tražili te slične situacije u igri, kao i one koje on inače ima u svom klubu. Selektore, da vas pitam samo, da li je bilo za očekivati više od prvaka Evrope, ujedno i da vas čestitam na tituli koju ste osvojili sasvim zasluženo i mi smo navijali za vas. A usput da vas pitam, da li ste iznenađeni ovakvom igrom mlade reprezentacije Srbije koja je igrala bez nekoliko glavnih igrača, pogotovo u prvom poluvremenu, kada su možda bili bolji, imali bolje šanse, a u drugom vremenu primenili takvu defanzivu koju vaši toliko dobri igrači nisu uspjeli da probiju? Hvala na čestitkama. Utakmica je bila otprilike tako kako ste sami rekli, u prvom poluvremenu sa više dominacije, sa protiv napadima koji su nam pravili dosta problema. Dominirali smo, ali nam je dalje nedostajala taj napadački duh. Videli smo to i između ostalog sa Srbijom, koja je vrlo jedna dobra, u smislu napada, vrlo dobro organizovana ekipa. I ako nemate svježine u igri, ako nemate dovoljno pogodaka i sa tako dobrim golmanom, prilično se komplikuje situacija. Sa jednim pogotkom i sa jednim golom sigurno biste se vi povukli, bilo bi sve potpuno drugačije, ali verujem da je stav Srbije večeras bio da se prosto odbrani bilo kakva mogućnost gola i stvarno ste nastavili jednu tešku poziciju. Hvala svima, putujemo sutra u Švajcarsku, doviđenja, srećan put.